Ćao, čao! Dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim ukusne keksiće sa čokoladom. Evo šta je potrebno. 250 g margarina, 2 vanilin šećera, 200 g kristal šećera, 2 jaja, 400 g brašna, pola kašičice soli, 200 g iseckane čokolade na kockice i 100 g seckanih oraha. Prvo ću umutiti margarin, šećer i vanilin šećer. U margarin i šećer dodajem 2 jaja. I nastavim da mutim. Dodajem brašno. Prašak za pecivo. I lepo umesim rukom. Pola kašičice soli. I sjedini masu. Dodam seckane orahe. Seckanu čokoladu. I sve lepo izmešam. Pripremila sam pleh. Rernu sam uključila na 180 stepeni. I sada uzimam kašikom, jednu ovako punu kašiku. Pravim kuglice. I samo malo pritisnem odozgo. I ređem u pleh. Keksiće sam napravila, rernu sam zagrela na 180 stepeni i sada ih stavljam da se peku. Keksići su gotovi, kolačići, kako god hoćete možete da ih nazovete, a su savršenog ukusa. Pekla sam ih 13 minuta na 180 stepeni. Savršeno. Uživajte. Prijatno. Njam njam.